Luka! Ajmo! Bravo! Oj, malo ga je dao! Daj ga je! Pa nije ga dao, pogodila ga lopta, ej! Ne, ne, ovo ga pogodila lopta, ovo se ne važi. Kad da sam, ajte! Da li je moguće već? Bravo! Bravo! Osaj! Dobro je, plavi, ajmo, plavi! Onda Jana, ne može... Čak, da, utrču iz drugog plana, uopšte, ja mislim, on je... Što je samo kuka? Mi pre toga, znaš koji je to? I omoši ga poraz, 5 cm, sa tim je sledeći napad mi je Daj Bano, daj Bano! Kupit će Dunav u ovom. Zadnjeg ima do drugog. Menjaj nešto, bre! Aj, malo. Ume debeli gad da pogodi. Bolja poziciju ne može da dobije. Ajmo sad, traži 9. Malo korak, vidi kako ide, ko baba, vidi ga. Da ideš peške, pusti koraj, bre! Gledamo se, ej! Ajmo odbitak bre, neko! Jebem, usranio. Tu jebem. Ne mogu da